veče i hvala vam svima što ste nam došli na nama jako važan dan, a samim tim je to i vaš dan, nije samo naš, ako smo zajedno došli do ovih 5 godina. Ja sam pripremila jedan mali kolaž nečega čega bih volila da se zajedno podsjetimo. Neće trajati dugo i sestavljaće jedan... Tako da u narednih 15 minuta otprilike znate šta je to što je činilo istoriju kao. Evo ovako, kad se pogleda ovo 2011. reklo bi se kao juče da je bilo, zaista je tako, ja se bar tako osjećam. Međutim, te 2011. godine je stiglo eto i jedno formalno rešenje o tome da smo neka institucija. Međutim, sledeća sekvenca je insert koji sam namerno odvojila za... E sad, koje su to prednosti, zašto vi smatrate da bi narod trebalo da planira, da se bavi planinarenje? Radi duha. Baš tako, zato što Niče je rekao da je najduži put koji čovjek pređe, on je do samog sebe. A isto u prirodi, sami sa sobom i Bogom. Zapravo, nigde čovjek nije tako blizu Bogu kao u prirodi. Da, i ovde volim da kažem, ušao je neki crv u mene što se tiče tih sportskih okvira. Naravno da daleko od toga da imam nešto protiv sportskih okvira, osim što za mene lično okvir sporta, odnosno pređemo toliko i toliko ili se popnemo na toliko i toliko, nešto što je bar mene malo frustriralo. Pogotovo kad trebate da izađete za govornicu u jednom velikom društvu, pa najavite, na primjer, tematsku akciju kao što su prerasti, a onda se priča o tome mesecima da li je to uopšte planinarska akcija. I eto tako je došlo zapravo do stvaranja KAUP. Praktično je KAUP posle ove emisije došlo do te zvanične forme i rasterećen kilometara i metara visine počeo sa tim nekim svojim, da kažem, žanrom, koji jeste vrlo sličan. Tako da čak i u nekim akcijama vrlo učestvovao koje su baš planinarske, kao što je božićni rtanj ili zimski trem, i tu svi volite da idete. Idi dalje. Ali u svakom slučaju, prvih godinu dana je teklo u znaku upravo akcija koje su bile drugačije. Jedna mala grupa sa dovoljno radoznalaca. Uputila se ka jednom potoku tek da obnovi rezerve vode. Ali otkrili su nešto zbog čega je KAUP kasnije doveo na to mesto stručnu ekipu. Ovo je stvar bio prvomajski četvorodnevni izlet u severni deo Homolja, nešto stvarno fantastično. Upravo na Brezi je tad napravljen ovaj antologijski snimak. Za koji kažu da neko držao zastavu, zaista mi. A sama vest poslata u dnevnu štampu. Pošto je prilog jako dugačak, zato podupiram priču. Dakle, mi smo na jednoj akciji koja nije uopšte bila saznana, nije konceptom odgovarala, recimo, nekim. Bilo je više ono što kažu istraživačkog tipa. Dakle, nismo se držali nekih parametara koji određuju sportsku akciju. I kao prava nagrada za to, potpuno očekivano, bilo je otkriće ove osme kapije. Pazite, naučka nije potvrdila da li je to ili nije prerast, kaće, ne zna se. A u stvari, moje skromno mišljenje je da geomorfolozi vrlo imaju jedan zazor. Oni čekaju da jedno desetak njih, dakle se zvanično kaže da je to prerast, pa će onda i oni, ovi dvoje na snimku koji su, kao što recimo Srđan Beli, onda će vjerojatno i onda kaže, e da, to je prerast. Maskira ulaz u nečiju ruku. Ovde inače snimak kako smo do nje dolazili. Meštenik, entitet je naziva Gaura Ursu. To nije prepuno. Planinarske cipove. Bravo. Onda na imaden, kada se probio taj zeleni pojas,
Ono zbog čega sam ja ovo izdvojila za jedan od, ajde da kažem, istorijskih trenutaka Kaupa je činjenica da su bukvalno članovi grupe bili ti koji su inicirali odlazak do ove grupe da bi obnovili zalihe vode. Ja sam prilično nevoljno otišla, ne toliko što nisam ljubitelj pećina, nego jednostavno zoročkovali smo, slikali se, kako sad skraćenje opet do neke grupe. Htela sam da se nađemo na visini nekoj i da uživamo u pogledu. Međutim, kada smo došli dotle, imali smo šta i da vidimo. Tako da, ekipa je bila takva da smo došli do jedno jako lepo saznanje. Sve što je posle toga usledilo i u štampi i u onome što sam ja pisala bar u nekim svojim reportažama je nešto što... Upravo me na ovom mestu jedna od učetnica sačekala tada sa pitanjem oco, da ovo preraste. To je prvi moment, a sledeći je tek taj ispoje spontan, dakle da jednom ovako javno kažem da se Suva planina, verovatno ste primetili, osim naravno privatnih odlazaka, retko kad organizovano radi tokom leta, kad je zeleno. Zašto je to tako? Ja mislim da sam se sasvim uverila na nečem što ćete vidjeti kao sledeći prilog, a to je da smo mi baš tog dana kada smo otišli, tog vikenda na Suvu planinu, imali bukvalno najtoplije dane zvanično u godinu. I mislim da sam shvatila zašto je lakše ići i po snegu, nego po Suvoj planini ići po najvrelijem danu tokom godine. Mislim, ta akcija nas je dovela do drugog dnevnika. Znači, uči. Dobar večer, meni koja česam, ja sam Milica Nedić, ovo su Vesti dana. Nesakidašnji događaj na doma Kniša, zaljubljeni par planinara, venčao se na vrhu Suve planine na 1810 metara nadmorske visine. Pred matičarem i 50-ak zvanica, brak su sklopili planinarka iz Beograda, koja je pre 2 godine preživjela pad sa te planine, njen spasilac iz Niša. Kada planirate svadbu, želite da bude vrhunska. Dakle, sala, odelo, kola, cveće i ponekad domaća životinja rešpečena. I opet se desi da sve ne bude baš onako kako ste zamislili. Tanja i Nenad su se venčali bez svega ovoga, a jedini su imali venčanje stvarno na vrhu. Dopakujte je, privremeno. Preobujte. Pa zato što vladu mora da tebe predavno doženje. Šta ste vi na ovoj sati? 9. 9? I onda morate budete elegantni. Pa mora. Da li uzimate zakonitu suprugu s slobodnom voljom, bez ničeg nagovora? Tatjana Rašević ovde prisutnu. Da! Ovo je normal. Vidite. Tatjana Rašević, da li uzimate svojom voljom, bez ničeg nagovora? Ovde prisutnu Nenada Polovca, sa svojom budućim suprugom. Da! Ovaj događaj je obeležio i samo Suvu planinu, jer se kamen obeleže na najvišem vrhu, tada zvanično zove kamen ljubavi. Da je bolest baš dao. Pošto smo bili van civilizacije, da smo čekali da vidimo te klipove, ali ono što je stvarno bitno, to je da nikakvog venčanja ne bilo u planu. Jednostavno, grupa je već bila gotova, kad se desilo to što se desilo, sad to je sasvim druga priča i mislim da imate u reportaži, sad sam ja to fino tamo napisala, pa da ne trošimo sad vreme. U svakom slučaju mislim da ovo bio događaj koji čitavu godinu obeleži što tiče planinarskih događaja, a eto bio je kojeg slučajno naš. I nama je jako drago zbog toga, jer na početku kad sam rekla pitanje duha, ja zaista to jako verujem, ali kad to kažem mislim na emociju
mislim na onu snagu koja je potrebna da se, da se iznese i zametne neka ideja, da se utemelji. Mislim, dakle, na emociju, jednom rečju, što je svakako jako prisutno kod nas, a što se tiče visina, pa ja mislim da je ljubav najveća visina. Tako da, nije da koristim Tanju, koju jako dobro znam, koju je većina vas, iako sam živi u Nišu, ali stvarno mi je jako drago što sam je venčala. Dalje, išla je godina prema svom kraju, a Kaup je dobijao i, kako da kažem, ljude koji su se prepoznavali u ideji. Mislim na one koji su i danas čine Kaup u operativnom smislu, ne samo članove. Tako da su mi negde pred kraj 2012. otprilike u ovo vreme seli u ovu salu za jedan veliki sto, ovaj ovde, i krenuli da pravimo plan šta ćemo pametno da radimo zajedno. Jer ja sam do tada bila solista u klubu, bilo je svega, znači, 18 akcija tokom godine, i to je bilo to. Naravno, kad je više ljudi, sve to postaje jako više raznoliko i lepše je za, pre svega, za članove. Tako da smo već u januaru došli do ove sale zvanično. Tako da je Kaup tada dobio i prostorije za rad. Pa evo kako je to bilo, seća se da sam i tada imala tremu kao i sada. Sada već malo manje. Posle trenutka kada smo već raspolagali salom i bilo nas i već petoro operativnih, mogli smo dalje da razvijemo ono što svaki klub bi trebalo. To je, mogli smo da pružimo projekcije, što smo i radili u dana današnjeg, s tim što u početku, posle prve dve godine, mi smo poklanjali pažnju temama za koje smo smatrali da su potrebne ljudima koji vole da odlaze u prirodu. Tako da smo najpre birali temu koja je potrebna, a potom tragali za predavačem koji bi kao kompetentna osoba to lepo interpretirao, a mi od svega toga imali uživanje i koristi. Kasnije su ta predavanja postala malo više raznovrsna u smislu da, evo, kao što znate, ove godine su putopisi bili dominantni. Prosto je to rezultat, odnosno odraz neke i vaše želje, jer da podsjetim, mnoge akcije su nastale upravo iz nekog dijaloga sa normalnim ljudima koji idu sa nama. Tako da, ista je stvar i sa predavanjima. Takođe su se nizali vrlo raznolike aktivnosti. Učestvovali smo i na humanitarnim akcijama. Imali smo par nekih radionica. A kad se dosta radi, onda dolaze se do neizbežnoga. To je vanredna izborna skupština. Vanredna izborna skupština za koju smo u strahu da ne dođe dovoljno ljudi za kvorum napravili ovaj motivacioni spot. I opet sa emocijom, da, iako je jako u tehničkom smislu katastrofalno napravljen, ali dobro. Jednostavno smo želeli da shvatite koliko je bitno da kada radite da imate dobar alat. Znači, nama je stvarno statut i uopšte akta kluba bio neophodan alat. Statut, onaj osnivački, je ubrzo pokazao svoje manjkavosti prilikom rada i to je bio razlog da trčimo za vama da dođete na skupštinu. Stvarno ste došli i tu veći broj nego što je bio potreban,
Tako da smo na toj skupštini dobili, bilo je tu nekoliko važnih momenta, tako da nijedan ovog puta neću preskočiti, a to je, dobili smo taj novi organ, savet, koji je, od koga se dosta očekuje, i dalje, koji stvarno predstavlja osovinu rada klubu, iako nisu došli do punog izražaja. Druga stvar, opet se vraćam na onu emociju i preskače statut. Naravno smo ga dobili, zato smo i sazvali skupštinu. Ali opet kažem emocija. Ja mislim da nije, ne znam u stvari, nije ni poznato da li je neko imao od sličnih institucija sličnih nama skupštinu i da za tu skupštinu dobije stihovi. Mi smo to doživeli. Ružo, molim te, dođi da te vide ljudi. Ružica Zlojitro je naš član i inače, ja mislim da dosta vas zna da piše poeziju. Je li ima neko da to ne zna? Ružo, hvala ti za pesmu koju si poklonila Kaupu, a pošto si čovjek od pera, tu je jedna knjiga koja će ti se sigurno dopasti. E sad, ima još nešto. Pošto sam tada za skupštinu, nažalost, ja morala da čitam pesmu, tako da to nikakav ugođaj nije bio. Sada ću da zamolim gospođicu Janu. Ona će to sigurno mnogo bolje nego ja pre 4 godine. Kad sunce oboji majce, zarudi sunce negde iz dubina i obli ruljom planine, pa se niz brda spusti u nizine. To kaupovci naručili lep dan, da opet ostvare svoj san. Velike želje ih tako dovode da utonu u čari prirode. Aktivni uživaoci ovog kluba srećno i razdragano kroz lepote stupa. Vijugaju kolone narandžastih boja i sve su po meri istoga kroja. U srcu im ista želja i ljubav i svaki im je izgled bogat i ubav. Pa ako želiš da vidiš neviđeno, pridruži se Kaupu, bit će nezaboravno. U životu tako ne bi probala da izreci to. Ali smo ti na skupštini ovako pozdravili. Znači, stvarno, čak i taj trenutak jedne dosadne sterilne skupštine, koja nije bila sterilna kod nas, zato što sam preslišavala prisutne da li su pročitali predlog statuta ili su samo onako došli da dignu ruku, jer to tako nije zamišljeno. Sledeće je, pa vrlo još malo ostalo. Zapravo ništa nije ostalo. Ostalo je nešto tek za kraj. Dakle, za sada nemamo nekih ozbiljnih primjedbi na statut. Imamo mnogo da bismo ga opet menjali i zmijanjila sa skupštinom. Ali zato imamo mnogo ideja koje treba izneti i sve ovo, shvatite slovo, na koje nam otvoren poziv za vas koji želite da budete na neki drugi način aktivni ili jednostavno još aktivni u klubu. Mi smo tu vrlo otvoreni. Dakle, ne treba vam nikakva, ne znam kakva već, lestvica da biste došli do nečega. Praktično, kada ste Kaupovac, vi ste deo jedne porodice i to sam ovde upravo rekla. I novi organ. Pošto sam morala, osjećala sam se dužom da opravdam toliki pritisak da se dođe na skupštinu. Tako da sam rekla, vrlo je važno dobiti statut, jer statut je kao temelj kuće, a ja Kaup doživljavam kao našu kuću. Taj temelj još uvijek dobro služi. Tako da tu skupština izbornog tipa sigurno za neko vreme neće biti, ali zbog nekih novih ideja i ambicija vas pozivamo da ukoliko ste raspoloženi, budemo zajedno jači. Na promociji turističkih potencijala opštine Despotovac od septembra meseca 2014. godine radi i grupa entuzijasta Udruženje kluba aktivnih uživaoca prirode iz Resavice. Proteklog vikenda održana je velika planinarska akcija obilaska 3 zaštićena spomenika prirode na teritoriji opštine Despotovac. Grupu planinara smo zatekli na domak Divljakovca u blizini Resavske pećine. Krenuli smo iz
krajišta. Prošli smo Kraškim poljem i Đakovac, došli do Resavske pećine, pa kako ti mu obišli Resavsku pećinu, plan je da krenemo na greben Babine glave. Na 645 metara se nalazi Vidikovac koji je prelep. Pruža pogled na kanjon Slovaja, pruža pogled na prelepu pitomu dolinu Bočanice. Zatim ćemo se lepom grabovom šumom, delom jasena, a i delom bukove šume spustiti do samo kanjona. Da, još jedan kao, pa to je kao Presavici, to je stalo tih 5 godina i to je stvarno, eto. Zamisao je bila, i to je nešto što sam u početku vrlo često ponavljala kada sam imala priliku da javno nastupim, a to je da svaki predeo treba da ima svoj kaup, jer kaup je osmišljen kao institucija koja na svoj način, neki dobrovoljan način, koliko ko može, kako to klub dozvoljava, afirmiše prirodne vrednosti, bile one ili ne bile zaštićene. Jer ovaj parafrazi, odnosno citirat ću Balzaka, ljubav prema prirodi jedina ne vara ljudske nade. Kako vam ovo je? Kako sam mogao poetično da završim više? Dođe red na šampanjac.